U čitaonici Narodne biblioteke u Brusu održana je promocija knjige Srpsko srce Johanovo, koja je ostavila jak utisak na sve prisutne Brusjane. Prenosimo vam deo izlaganja Veselina Dželetovića, autora ovog istinitog svedočanstva o stradanju Srba na Kosovu. Nemac počinje priču ovako. Oboleo je teške bolesti srca, plus je imao uvećeno srce. I doktor je rekao da mu nema spasa. Da jednostavno da bi ostao živ, mora da izvrši transplantaciju organa i da treba da nađe svog donora i upućuje ga da se javi jednoj humanitarnoj ustanovi koja se zove Eurotransplant. On odlazi tamo i oni mu odgovaraju da je na listi čekanja za srce na tom i tom mestu tako daleko da nema šanse da živ dočeka svog donora. Njemu, pošto su izgleda znali da je plemićkog porekla, prilazi jedan od 70 koordinatora koji radi u toj humanitarnoj organizaciji i koji kaže da srce može da se kupi. Da postoje ljudi koji su zarad svojih razloga, nekih egzistencija ili već ne znam čega, u stanju da prodaju neki organ ili da zaveštaju srce posle tog moždanog udara. Ne znajući u čemu se radi, on pristaje na to, kupuje to srce, plaća ogromnu svotu novca, operacija prolazi u najboljem redu i on jednostavno želi da sazna ko je taj čovek koji mu je spasao život, ko je taj čovek zahvaljujući kome je živ. Javlja se tom koordinatoru i dobije ime i prezime čoveka sa Kosova i Metohije, dobije to selo i on kreće put Kosova i Metohije. Jednostavno da da novac porodici tog čoveka da im pomogne. Nemac odlazi put Kosova i Metohije i tamo saznaje tu stravičnu istinu. On vidi drugačije totalno sve nego što piše u medijima. Zapad pokušava da prikaže svojoj javnosti da je dole multietničnost, da je dole multikulturalnost, da je dole med i mleko, a vi kad odete na Kosovo i Metohiju, vi tugu možete jednostavno da dodirnete. Njemu nije bilo jasno kada je video naše namastire i pećaršiju opasane bodljikavom žicom i na pitanje koje je uputio tom čoveku od koga čuvaju tu crkvu. Nije mogao da shvati kada je dobio odgovor da je čuvaju od ljudi. Nije mogao da shvati da je neku stanju, da takvu lepotu, takvu svetinju iz 11. 12. 13. veka može da sruši. On je tu spoznao tu stravičnu istinu, ali se tu dogodio taj prvi prelomni moment, o kome kažem, kad je video to dete. On kad je prišao toj kući, koja je opasana pod likom žicom, tom dvorištu, on kaže, kad je video malo, prišao je žici i uhvatio i nije primetio da su mu se one bodlje zarile u dlanove i kako mu je mali prilazio, stezao je i počeli su da mu krvare dlanovi. A kaže, kad mu je dete prišlo na metar od njega, šavovi od operacije su hteli da popuce. Kaže da je to srce htelo da iskoči napolje. Da li srce pamti, da li ima sećanje, da li je to njegova autosugestija ili božanska promisao, to mi nikada nećemo saznati, ali kaže, to je bio ključni moment da posle toga dolazi često na Kosovo i Metohiju da bude sa detetom, a kada je majka malog izvršila samoubistvo, on je dobio neobjašnjiv poriv da mora da usvoji to dete i dok nije jednostavno usvojio tog malog, nije mogao da se smiri. Autor ovog istinitog svedočanstva o stradanju Srba na Kosovu i Metohiji, Veselin Dželetović, ovu potresnu priču najpre opisao u poemi, a potom u romanu u kome je duboko zagrebao po bolnoj temi trgovine organima, zloglasnoj žutoj kući i sveukupnom stradanju Srba na Kosovu.